kraju večerašnje piramide. Jedan od ovih mojih gostiju je večeras pobednik. Ide već sledeće srede u finale sa gospodinom Markovićem i gospodinom Bokanom. Da vidimo ko je to. Izvoli. Šta kažete vi u publici? Ko je to? U publici. Ovde publika najviše simpatija, makar ovih glasnih, iskazuje ka Gorici Nešović. Međutim, Gorice, ti si dobila 18%. Wow, yes! Odlično. Gospodine Martinoviću, šta mislite, jeste dobili više glasova od Maje Gojković? Ne, ja sam ubeđen da samo gospođa Maja Gojković može ući. Maja Gojković. Gospodina Palma. Aha, to je bio džentlmenski ustupak. Dobro. Vidjet ćemo da li ste bili u pravu. Vi ste osvojili 27% glasova gledalaca, a vi ste, gospođo Gojković, pobednica večerašnje piramide. Izvolite ovde. Pobednica Maja Gojković. Izvolite, meni je to drago. Nećemo imati čisto muško finale.